Nadam se da ste uživali ovim prelepim sevdalinkama Amire Medunjani. Mi u nastavku pričamo o nekim dosta ozbiljnim temama. Važnu akciju imale su aktivistkinje Centra za devojke u Nišu juče, dakle u ponedjeljak. Detalje o toj akciji i o tome zašto je ona važna i o aktivnostima Centra za devojke govorit ćemo sa našom prvom gošćom u današnjem izdanju emisije Srbija online. Sa nama je Tatjana Nikolić. Tatjana, dobrodošli u našu emisiju. Bolje te našla. U ponedjeljak ste imali jednu simboličnu akciju koja nosi važnu poruku. Jeste. Juče u podne smo sa prijateljicama koje su došle iz Amerike i Hrvatske. U pitanju je Vi, nekada i Wensler, aktivistkinja svetske poznata, spisateljica vagininih monologa i još nekih drugih knjiga. I pokretačica Jedne milijarde ustaje, o kojoj smo sigurno i ovde pričali, protiv nasilja nad ženama. I Rada Borić, jedna prijateljica iz Zagreba, koja ovu kampanju vodi u Hrvatskoj, a ja je vodim ovde u Srbiji već nekoliko godina. One su nam bile u gostima i prva stvar koju smo radile zapravo jeste zasadile smo tri drveta, tri japanske trešnje u čairu, nadomak nekih prethodno sađenih drveća u istim da kažem, aktivnostima prethodnih godina. Sada sam sekund prekinuti da zamolim kolege, poslali ste nam fotografije iz ove akcije i iz ove posete, pa ako možemo da vidimo to dok pričamo. Izvinite. Pošto se Vi, odnosno i Wensler, i kroz jedna milijarda ustaje, između ostalog, osim samog nasilja nad ženama, bavi i nasiljem nad planetom, majkom, zemljom. I nekoliko puta smo već imali zapravo brigu o planeti, odnosno sađenje drveća. Ovde smo nekako to spojile. I ono kako je ona juče rekla, inače je ovo sađenje bilo posvećeno ubijenim ženama u ovoj godini, a njih je 27 ubijenih u femicidu, samo u Srbiji, tako je. I pošto je sad u subotu kreću zapravo 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, a one su bile tu par dana pre toga, zapravo smo najavili celu tu priču i posvetile zapravo sađenje, odnosno to drveće koje će da raste, nekako smo, da kažem, povezali to sa tim ubijenim ženama. Bilo je prolaznica koji su stali, pošto smo davali intervjue, onda su ih čuli o čemu pričamo i poželjeli su da nam pomognu i da se uključe u sadnju tih drveća i malih, tipa 2 godine, i odraslih žena i baka. Tako da smo, baš je bilo dirljivo juče, prepodne. I ono najvažnije, preneli ste poruku protiv nasilja nad ženama, koje, nažalost, eto i dan danas u 2023. godini odnosi ljudske života, života žena i u našoj zemlji i širom sveta, nažalost. Tako je, i to veoma pojačano nasilje ove godine. Naravno, isto i prema ženama. Do ovog trenutka nismo završili godinu, je 27. I to je najmanje 27, zato što tu statistiku vode Autonomni ženski centar godinama unazad i Ženska feministička organizacija iz Beograda i Femplac od skoro. Tako da se do tih brojki dolazi zapravo iz medija. Zato kažem najmanje, jer moguće da je još neka žena ubijena, da mi zapravo to i ne znamo. Možda to i nije prijavljeno u policiji kao da je žrtva nasilja. Odnosno, mi u medijima to nismo mogli da pronađemo. Tako da brojke su zastrašujuće, zapravo da je jedna žena ubijena, to je apsolutno strašno. Samo zamislite da je to neka iz vaše kuće ili iz vaše ulice, neka koju vi znate, komšijka, rođaka, onda ćete shvatiti koliko je to nedopustivo. Je li taj broj povećan u odnosu na ranije godine? Je li imate te statističke podatke? Pa sad ja nisam zapamtila, nisam se spremala kako su prethodne godine bile, ali znaćemo na kraju godine. Mislim, sasvim sigurno više nego prethodnih.
ali zapravo nije reč o tome. Mi ne treba da brojimo. Ne treba ni jedna žena bude mrtva. Znači, uopšte nije poenta u brojkama, osim da je zaista ovo nedozvoljivo. Toliko nasilja ove godine, ali i prema ženama. Sa te simbolične ulične akcije, uveče je Centar za devojke imao zaista zadovoljstvo da ugosti mnoge žene iz grada i iz drugih gradova. Došli su nam čak i žene iz Sarajeva, iz ovih naših okolnih gradova takođe, zapravo da čuju razgovor sa vi, koji smo vodile Rada Borić, njena prijateljica i ja, gde smo mogli da čujemo zapravo tu njenu energiju. Ona je, vi je 1996. napisala vaginine monologe, 1998. znači pre 25 godina je organizovala V-Day, odnosno V-Dane, odnosno krenula da sa tom knjigom, sa tim komadom zapravo se bori protiv nasilja, zato što vaginini monolizi opisuju između ostalog različite iskustva žena, nasilne iskustva, nasilje nad ženama, silovanje, incest, trgovina ljudima. I onda je ona, pardoniram, sa tim komadom zapravo krenula od zemlje do zemlje. Inače, ta knjiga prevedena na 50 jezika i u 200 zemalja se igra. I njime se ona zapravo bori protiv nasilja, odnosno osvešćuje ljude o tim tabu temama kroz, da kažem, V-Day, odnosno vaginine dane. I negde 15 godina kasnije, a to je 2013. ona organizuje pokret, globalni pokret One Billion Raising, odnosno 1 milijarda ustaje protiv nasilja nad ženama. Zašto 1 milijarda? Zato što je toliko žena na svetu, pošto je svaka treća preživio, nas je u tom trenutku bilo 7 milijarda, i to je 1 milijarda ustaje, onih koji će zapravo biti u nasilju. A ovde kod nas jeste... Milijardu žena u svetu je pretrpilo neki oblik nasilja. I to je znači 2013. Sada nas je više i više je veća brojka. 2012. je bila ovde prethodni put, znači pre 11 godina, izvodili smo vaginine monologe u Narodnom pozorištu i zapravo je tad najavila da od sledeće godine, 2013. kreće sa 1 milijardom ustaje, gde se 14. februara, pošto su to ti vaginine dani januar-februar, u celom svetu, 180 ili 200 zemalja, pleše na Break the Chain pesmu. Imali ste prilike da vidite nekoliko puta u Nišu, pošto smo sve ove godine zapravo učestvujemo. I na taj način skrećemo zapravo pažnju u celom svetu. Ona je sada ovde pričala i o tome, ali i o knjizi Izvinjenje, koja je prošle godine knjiga je u Sarajevu izašla prošle godine. Može se naći kod nas. Ne, ali smo mi za jučerašnju priliku zapravo dobili iz Sarajeva preko Beograda u Niš mogućnost da se kupi knjiga i da je potpiše. Ta knjiga govori u toj knjizi ona govori o svom preživljenom seksualnom nasilju od strane oca. Jako bitna knjiga i nadam se da će i u Srbiji neko naći sluha i naći se shodno da ovako bitnu knjigu o jako bitnoj temi izda. Tako da smo pričali o tome i pričali smo o najnovijoj knjizi koja doduše nije trenutno uopšte prevedena na ove naše jezike, ali mislim da će ponovo u Sarajevu sledeće godine verovatno biti prevedena, pa ćemo moći i do nje na neki način doći. Ona se zove Razmišljanje. Na engleskom je malo čudno, ali Razmišljanje zapravo obuhvata nekih njenih 25 godina ovog aktivizma i života. Tako da smo o svemu tome još mnogo toga drugog zapravo pričali juče. Bilo je jako emotivno, ona jednostavno ume, zna
potpuno je predana tome da pomeri, ja sam tako i u najavi rekla da je moja želja da se posle tog druženja prosto svako od nas pomeri s mesta. Mm-hmm. To se i desilo. Pričali o pokretu, pričali o tome koliko su žene snažne i zapravo kada bi se sve žene udružile u jedan ogroman pokret da bi nasilje nestalo. Jako inspirativno, jako inspirativno, jako emotivno i eto, to je bilo juče. Ovaj razgovor sa čuvenom književnicom je bio, sami ste rekao, inspirativan. Verujem da je u Centru za devojke stalno imate neke akcije, odnosno ne stalno, ali često organizujete akcije i za javnost na ulici, performanse različite. Verujem da vas je ovo sada inspirisalo i dao vam ideju za neke nove akcije koje planirate u budućnosti. Razmišljamo o... Juče smo i razgovarali o nekim novim stvarima, ali prosto neću u ovom trenutku. Mm. To je tek onako u fazi ideje, ali ono što nas čeka već u subotu, obzirom da je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama, od jedan ćemo imati upravo performans Žensko groblje koji priča o femicidu. To će verovatno biti ponovo u onoj pešačkoj ulici. Pa ne bi sad da otkrivam, da, ali da. Biće na mestu gde ima dosta ljudi, da. Dobro, hvala puno na ovom gostovanju. U nadi da ćemo, hajde krenemo od ovog konkretnijeg, da ćemo u skorije vreme imati srpsko izdanje ove knjige. Verujem da će biti dosta čitalaca. Ali ono najvažnije je da zakoni koji kod nas nisu tako loši počnu da se i sistemski primenjuju kako bismo u budućnosti mogli kao društvo i država efikasnije i bolje da se borimo sa tim problemom nasilja nad ženama. Slažem se, a što se tiče femicida, možda bi zakon mogao malo da se menja. Mm-hmm. Znači, ipak je potrebna i mala promjena zakona da to bude strožije. Pa da bude prepoznato, mm-hmm, kao ono što jeste. To nije bilo kakvo ubistvo, to je ubistvo žene zato što je žena. To je ubistvo žene od njenih najbližih, najčešće u kući. Znači, to je jedna malo drugačija priča, a nisam sigurna da dosta ljudi to ozbiljno shvata, suštinu problema, a zapravo ove brojke to i pokazuju. Hvala još jednom na gostovanju i srećnu akciju u subotu. Da što više Nišlija to vidi. Hvala.